Dobar dan od mene, Mrki Mol firma. Hoću napravim jedan brzinski video. Ovo mi je stan od nekih dobrih prijatelja, pa kad smo dogovarali posao, žena tog mog prijatelja je rekla, pa kao, jel bi moglo, majstore, kao da se ovo ispravi. Ne znam da li vidite na snimku koliko je kriv ova ćošak. To znači da je, čim je tako ćošak kriv, to znači da je kriva, evo vidite, da je kriva i ivica. Samo da vam pokažem još malo bolje. Evo vidite koliko ovo je ravnjača, koliki je zazor. To je zazor od nekih skoro pa malo manje od santimetar. Šta je poenta? Znači, ne možete, ja praktikujem da proces rada ide po redosledu. Zašto? Zato što vi sad ne možete na gletu to krpiti. Može, ja mogu fizički da vam, u stvari vizuelno, ne fizički nego vizuelno, da vam izravnam tu crtu, da stavim lajsnu pa da popunim, tako dalje, tako dalje. To će ova linija ovde, ona će izgledati ravno, ali će recimo ovde, ja bi to zašminkao, ali tu nije ravno. Znači, ako želite da izravnate zid, mora da ide postupak po postupak. Znači, ravnanje zidova se vrši kada se rade grubi radovi. Znači, to ćemo o tom potom pričati o tome. Znači, može da se radi stirodurom, može se radi sa mrežica i lepak, može da se radi sa gipsanim tablama, zavisno od toga šta ljudi žele i kakav je problem i tako dalje, šta treba da se ravna. Tako da ljudi, znači, ne možete da očekujete da se gletom ispravljaju zidovi. Gletom se ravnaju zidovi površine znači ravnaju se, ali do 5 mm maksimalno. I to se ravnaju, znači, samo površine, znači ne ravnaju se ćoškovi, ne ispravljaju se. Znači, gled pravi da zid bude glatak, da bude lep i tako dalje, ali ne može da ispravi zid. Tako dobro.